pošto si ti bio u jednom periodu života blizak sa Marijom Šerifović, to svi znamo, koliko ti je pomoglo to? Jeste vi bili pre njene Eurovizije ili posle? Znači, zato nije Marija Šerifović došla. Nije, mora kažem naravno. Dobro, pomislio bi čovek, ali nije. Naravno. Stvarno, tamo je posle. Ali jeste vi bili posle njene pobjede ili... No, posle njene pobjede, dakle, vrlo... Odmah poslije njene. Jeste pomogla ta neka iskustva koja ona podijela s tobom tada i to za ovo što ste... Pa iskreno, mislim, tada smo pričali, ali iskreno ne. Zato što sam ja imao svoju strategiju. I u drugu priču. Ali jesu, novinari su pitali ili prosto su bili nekako... To je bilo prije 9 godina. Ja sam 9 godina plus pan perfekat za mene. Tako da je to nešto što... Htio sam da odem i zaista predstav, kao što je bio X-Faktor. Dakle, to je posebno kad X-Faktor bio tada je... Vidi, meni je drago, ste bio samo da nije no name. Jer ja ne mogu s njima, nisam bio u dobrim odnosima, tako da od Beovize šalim se, naravno. A iskreno ti moram da ti kažem da smo bila jedna grupa ljudi i tako smo pričali o... Mislim, ja imam emocije posebno zato što je Marinko bio moj kolega, igrali smo predstavu zajedno i baš smo pričali o toj pjesmi. Šteta, ali mi smo takvi bile sreći, uvijek da nešto malo fali, nešto se ispreči i tako dalje.